Pitali smo Beograđane koji je najbolji savjet koji su ikada dali ili dobili. Ja sam Filip, a vi gledate Imperiju TV. Reci mi, koji je najbolji savjet koji si ikada dobio? Da budem fin prema svima i onda će svi biti fini prema meni. Najbolji savjet koji sam ikada dobio jeste da ne mešam drogu s alkoholom, jako se loše završi. Ja da ne trošim vreme na loše ljude. Pa ne znam pravo da ti kažem, ne mogu sjetiti. Ne znam koji je najbolji. Znate vi ne? Pa, na primjer, da ne idem nigde pred rudu, da jednostavno nekad usporim za neke stvari i da ne žalim po nekim pitanjima. Uf, pazi, to je pametno pitanje, ali sad bi morao malo da razmislim, pa pretpostavljam od roditelja. A on je glasio? Pa, bilo ih je mnogo, ali one klasične stvari, budi dobar čovek, ne pi, ne puši, ne drogiraj se i tako slične stvari. Pretpostavljam to najbolje što su mi rekli pre. Najbolji savjet? Treba hteti, treba smeti, pa da vidiš gde se leti. Verovati u sebe, otprilike. Mislim, to je neka osnova, svi se vraćamo na to. Teško je samo primeniti taj savjet, zato što svi znamo da to treba, svi znamo da to moramo, primenjujemo, a opet gubimo se sami sa sobom i teško nam je nekada pronađemo sebe i zaboravljamo da trebamo verujemo, a to je neka osnova. Nemoj da kockaš. Nemoj da kockaš. Boga mi ne znam, isto to. I speci pa reci veli. Pa najbolji savjet mi je da budem dobar čovjek, da nikog ne povredim, da svakom pomognem koliko mogu. Savjet najbolji koji sam dobio. Da ne trebate bude briga što drugi misle, na primjer. Po tome. To je dobar savjet, a reci mi koji je najbolji savjet koji si dao nekom? A, nisam toliko pametan. Nemam nešto da izdvojim. Da, ništa ne uzimaju zdravo za gotovo. A to si dao drugarima ili... Da, drugarima. Uglavnom. Da, nekad treba sačekati za neke stvari isto. Sličan savjet koji sam ja dobila. Ali u principu, da možda je bolje nekad da ne uradiš nešto što želiš, možda je to neka bolja odluka. Pa savjet ono da šta znam, da je čovjek, da brine o sebi, da pamet, zdravlje, što kažu u glavu, ništa drugo, ne znam. Ne dajem savjete, loš sam u tome. Ne mešaj drogu i alkohol. Veruj u sebe. Pa znaš šta, ja sam isto dao nekim ljudima savjete, sad to treba njih da pitaš da li su bili dobri ili nisu, ja sam im svima od srca dao sad, da li su bili dobri ili nisu, ne znam. Pa da bude čovjek, da ne bude ne čovjek. Eto to. A najbolji savjet koji sam nikad dao... Baga mi nisam ga ih davao puno. A ja, takav sam momak. Neiskusan sam, nisam davao puno savjeta ja. Nisam iskusan veli. A da imate, kad imate decu, šta biste njih savjetovali? Kroz život? Kroz život veli... Nemoj da kockaš, to ti je najbitnije. To samo se makni s kladionice. Ubila ga je kocka. Boga mi... Pare, prvo pare, sve pa onda... I drugo, nemoj da vjeruješ njenoj djevojki koja je iz Novog Sada. To je to, brate. Pa da moraju sami da isto, da brzo postanu samostalni, da sami odlučuju o sebi. Znate? Da niko neće da im pomogne, ali tako? Pa ne, čitav život da i roditelji drže u kući, znate. Znači, što ranije samostalni i samo da se radi. Znači, od mladih dana da mora se početi raditi. Već u srednje škole, pa pomalo negde, pa po kafićima, pa ono za par dinara, tako, da se nauči rad. A ne da se mašta samo, bit će to jako teško. Isti što sam ja dobio. Slušaj roditelje, da ne bi bilo svašta. Ne bi da se ponavljam, ali mislim da je jedan od najboljih savjeta koji sam dobio, dao i koji ću dati, veruj u sebe. Imam ih, hvala Bogu, decu, pa znaš šta, dao bi im savjet da idu hrabro kroz život, da stoje čvrsto na nogama, uz naravno zdravlje na prvo mjesto, ovo sve drugo će valjda doći samo od sebe. Pa, da ne rade neke stvari koje sam ja radila u prošlosti. To su tipa da pivi i tako to. Pa njih bi savjetovao da budu fini prema svima i da će im se to tako vratiti. Zašto? Najbolji način. Pa, ne znam. Da uživaju, bukvalno šta, mislim, to je period kad treba da uživaju, kao to je to. Mislio sam na tvoju decu, ako ih budeš imao, izvini. Ajoj, čekaj bre, pa odakle mi deca je? Pa ne znam šta mogu da im kažem, ništa, da sam uvijek tu za njih, eto. Isto to, isto da budu poštene, časne, vredne, i to.